Poštovani gledalci, dobroveče. Još samo jedna emisija, odnosno ova koju upravo pratite, deli Miloša Timotijevića i Darka Krčmara od četvrtfinala našeg superfinala. Videli ste ih sinoć, jedan susret je za njima, bilo je vrlo uzbudljivo, jer su naravno obojice izuzetni takmičari. Došlo do male promene u poziciji, sada je Miloš na mestu plavog takmičara. Dobroveče, Miloše. Dobroveče. Ne samo što je došlo do ove promene u poziciji, nego je čitav jedan dan iza vas i sigurno da su se slegli utisci i sigurno da ste razmišljali o večerašnjoj partiji koja će vas odvesti u nastavak takmičenja ili neće. Šta ste sebi rekli? Ja sam razmišljao, ali karte ne bih otkrivao sada, tako da pokušat ću da dostignem prednost, što je najbitnije. Ako ne, priznaću da je protivnik bio bolji, to je to. Dobro, onda da sačekamo kraj ove emisije pa da nam otkrijete možda deliće nekih vaših strategija ili strategije. Dobroveče, Darko, i vama. Evo vas tu, na mesto crvenog takmičara, ali verujem da se u koncentraciji ništa nije promenilo, bez obzira na geografiju. Ja se nadam da jeste. Aha, da je bolja. Bolja, da. Dobro, dobro, pa ili jeste? Mislim da jeste. Ajde, dobro, neću onda da vas diram. Važno je da budete fokusirani na zadatke i na odgovore, jer to će vas dovesti tamo gde želite. Počinjemo, naravno, od naše slagalice. I evo nas na početku naše prve igre. Najprije ćemo Miloš odabrati slova, a onda ćemo formirati tu prvu što dužu reč, naravno. Izvolite, Miloš. Hvala. Stop, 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 stop. Evo i slova L, E, K, I, R, N, J, U, S, Đ, A, H, K. Vreme. Izvolite, Miloše, da čujemo koliko je slova u prvoj reči, samo pet. Kako je kod vas, Darko? Da li je više od pet? Šest. Šest, dobro, izvolite. Lekari. Vaš je? Krađe. Lekari, krađe, a prihvatamo reč lekari. Naša je kaluđerski i sadrži 10 slova. Sada je na redu drugi deo slagalice, odnosno slova koje će odabrati Darko, a to su... Stop, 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 stop. Izvolite, Darko, koji je broj slova u drugoj reči? Fino, kako je kod vas? Odlično, da čujemo kako glasite reči. Fotokopija. Ista reč. Odlično, kao i naša. Evo igre Moj broj. Počinje Miloš. Vidimo broj, Miloše. Stop, stop, stop. 681, a ostali brojevi su 8, 9, 8, 6, 10, 25. Vreme.
Možemo. Fino, prekidamo vreme. Upisujemo ovaj broj u obe kućice i slušamo Milošev postupak. 25 puta otvorena zagrada, 10 plus 9 plus 8, zatvorena zagrada plus 6. Odlično, to je tačan broj koji vam je doneo novih 10 poena, a naš postupak je identičan kao i vaš i zato prelazimo na drugi deo igre u kome će Darko odabrati svoj broj. To će biti broj? Stop. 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 162. Stop. Stop. Ostali brojevi su 5, 9. Stop. Stop. 8, 2. Stop. 15. Stop. 25. Vreme. Možemo da prekinemo fino. Dakle, imamo tačan broj u oba polja i sada slušamo Darkov postupak. 9 puta 15 plus 25 plus 2. To je to. Naš postupak izgleda ovako. Otvorena zagrada, 25 minus, u drugoj zagradi 2 plus 5, zatvorene obe zagrade, puta 9. Sada počinjemo treću igru, odnosno igru korak po korak. Ovo je prvi korak koji je namenjen Miloševom delu igre. Junak je petparačkih romana i stripova. Dalje. Darko, vi? Conan. Da vidimo drugi. Ima veze sa očima. Kiklop. A vi kažete? Daredevil. Otvorit ćemo treći. Može imati svog čoveka? Kiša. Ne. Dalje. I svoju vladu. Dalje. Senka. Senka, tako je, odlično. Da vidimo preostale tri. Može biti žensko ime, direktno je povezana sa svetlošću i ta lični tom je brži od svoje. Senka ili The Shadow je lik koji se prvi put pojavio u američkim petparačkim časopisima početkom 30. godina 20. veka, a zatim i u stripovima, filmovima, TV serijama i tako dalje. Postoji senka za oči kao izraz čovek i senke i vlada u senci, što je vjerojatno vama najviše pomoglo da dođete do rešenja i evo, osvojite 13 poena. To je za početak. Ovako počinje vaš deo igre. Ima veze sa svetlom. Spektar. Tunel. Da vidimo drugi. Može ići uz auto. Far. Miloše, pokušajte. Dalje. Idemo dalje. Naslov je hita pevačice Sam Brown. Možda godina. Ne. Dalje. Ima veze s telegramom. Dalje. Prenos. Ne. Može se čuti u ovom kvizu. Pitanje. Stop. Stop, tako je. I da vidimo preostale dva. Ima svoj saobraćajni znak u formuli 1, ide uz reč pit. Stop svetlo na kolima, poznato je kao štop svetlo, to je autostop. Prilikom diktiranja sadržaja telegrama, reč stop predstavlja kraj rečenice. Da vidimo kojom kombinacijom naših simbola će Miloš početi igru skočko. Skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođena, jedan na dobroj poziciji. Skočko, pik, skočko, pik. Treće glasi. Tref, herc, tref, herc. To su dobri simboli. Tref, herc, herc, tref. Da vidimo da li je to dobar raspored. Jeste, odlično. Evo novih 15 poena za Miloša Timotijevića. Fino. Darko, izvolite vi, počinjete svoj deo igre i to kako? Pik. Dobro, da vidimo. Dva pogođena, jedan na dobro mesto. Zvezda, pik i tri pik. Dva pogođena. Zvezda, pik, tref, tref.
Isto. Zvezda, pik, skočka, skočka. Tri pogođena. Zvezda, pik, skočko, romp. Nedostaje još jedan simbol za tačnu kombinaciju. Zvezda, pik, skočko, herc. Da vidimo. Da, to je taj. Odlično. Idemo dalje. U prvom delu igre ili u svom delu igre slovo po slovo, Miloš treba da otkrije naslov knjige. Miloševo vreme počinje sada. A. E. S. T. Miloš igra za 26 poena, ovo delo je napisao Vladimir Pištalo, a naslov knjige je... Tesla, portret među maskama. Odlično. Pridružili smo ovih novih 26 poena vašem rezultatu. Nastavljamo dalje. Sada na redu Darkov deo igre. Potrebno je da Darko odgonetne instituciju. Njegovo vreme počinje sada. A. E. O. I. S. R. L. J. K. Evo i pomoć. Ova institucija se nalazi pokraj Valjeva. Da li znate o čemu je reč? Ne. Izvolite vi, Miloše? Ja. Ne. Reč je o istraživačkoj stanici Petnica. Idemo dalje. Za večerašnje spojnice oba zadatka nam dolaze iz sfere sporta. Evo što je potrebno da Miloš uradi. Da poveže olimpijske šampione u atletskim bacačkim disciplinama, odnosno da nam da njihova imena i prezimena. Adam. Adam Vlodarčik. Kođi. Viluda. Virgilius. Alekna. Kešarn. Viluda. Jan. Železni. Valeri. Vlodarčik. Anita. Vlodarčik. Sandra. Sandra Perković. Sara. Sara Adams. I Ilke. Ilke Viluda. Dobro. Izvolite, Darko, dovršite vi. Adam. Kolak. Kođi. Muro Fuši. Kešarn. Kolak. Valeri. Kolak. I Sara. Kolak. Dobro, ostalo ćemo mi. Adam je. Nelson, Kešarn, Volkot i Valeri Adams. Ostajemo u istoj disciplini, dakle u atletici. Očekujemo da Darko poveže imena i prezimena olimpijskih šampiona u atletskim skakačkim disciplinama. Inesa je. I Barguen. Tijana. Tijana Kravec. Tija. Kravec. Stacy. Hooker. Katerine. Helebaut. Jonathan. Edwards. Irving. Helebaut. Javier. Sotomayor. Steve. Helebaut. I Karl. Luis. Dobro. Izvolite, Miloše, vi. Inesa. Helebaut. Tijana. Bartoleta. Tija. Helebaut. Stacy. I Barguen. Katerine. I Barguen. Irving. Saladino. I Steve. Kravec. Dobro. Evo, ostalih spojnica. Inesa je Kravec, Stacy Dragila i Steve Hooker. Idemo dalje.
gledamo ovaj rezultat, 2 poena, razlike na početku igre, ko zna zna, a ovo je prvo pitanje. Koji italijanski kompozitor je autor opera Manon Lescaut i Turandot? Izvolite, Darko. Puccini. Tako je, Giacomo Puccini. Drugo pitanje glasi. Tradicionalna pita koja se spravlja u okolini Pirota i Bele Palanke zove se banica, danica ili ranica? To je banica. Otvaramo treće. Koji renesansni umetnik je centralni lik romana Irvinga Stonea Agonija i ekstaza? Michelangelo. Evo i novog pitanja. Ako je ksilem jedan tip provodnog tkiva kod vaskularnih biljaka, kako se na slovo F zove drugi tip? To je floem. Peto glasi. Koje boje pozadine na zastavi Kraljevine Norveške? Brži, Darko. Crvene. To je tačan odgovor. Otvaramo šesto. Koja reč na slovo U se koristila u komunističkim zemljama za veoma produktivnog radnika? Da vidimo ko je sada brži, sada Miloš. Udarnik. Tako je, to je tačno. Idemo dalje. Boj na Ivankovcu odigrao se tokom Prvog srpskog ustanka, Prvog balkanskog rata ili Prvog svetskog rata? Brži, Miloš. Prvog srpskog ustanka. To je tačan odgovor. Evo novog pitanja. Koji američki glumac je 1980-ih igrao glavne junake filmova Anđeosko srce, Barska mušica i Lepi Johnny? Darko, izvolite. Hirurg. Odlično. Da vidimo šta nam donosi pretposlednje. Koji utvrđeni grad je Vojvoda Prijezda branio od Turaka u epskoj pesmi Smrt Vojvode Prijezde? Izvolite, Miloš. Senj. Šta vi kažete? Stalać. Stalać je tačan odgovor. I poslednje pitanje glasi ovako. U kom sportu je Borislava Perić-Ranković osvojila jedno paraolimpijsko zlato i 3 srebra za Srbiju? Stoni tenis. Tako je. I preostale su još samo asocijacije. Miloše, kako počinjete ovo igra? A3. Tu je attachment. Pod A, e-mail. Ne. A1. Vesti. Pod A, prilog. Tako je. Možete li konačno odmah? Dalje. Idemo dalje. B3. Garaža. Pod B, automobil. Ne, Darko? B4. Pauk? Pod B, možda parking. Jeste. Imate sada konačno 2 mesto. Pojma. Ma svaka čast, odlično, tako je. Rešenja ostalih kolona su skok i sunce. Ajde, dobili smo prvu kolonu A, glagolski prilog sadašnji i glagolski prilog prošli. Kada je reč o koloni V, to je konjićev skok, što je vrsta zagonetke, kao i šifrovani naziv desanta na drvar i postoji vodoskog. Zašto mesto? Zato što postoji prilog za mesto kao vrsta reči, zatim parking mesto, skok iz mesta i izraz mesto pod suncem. Počinjete u poslednju igru ili druga asocijacija? Da vidimo kako. G1. Vino. Crno. G3. Žuč. Šta kažete? Dalje. G2. Absint. Piće. Ne, Miloše. G4. Prazna. Pod G čaša. Čaša, tako je. Staklo konačno. Ne. A2. Digitalna. Kamera. Ne. A3. Francuska. Dalje. A4. Zemlja. Šta će dalje? A1. Oktobar. Dalje. Novopolje. V3. Sok. Dalje. V4. Jug. Pod V voće. Tako je. I konačno glasi? Konačno kup. Ne. B1. Vatra. Konačno možda jogurt. K.
Konačno je jogurt, tako je. Revolucija Grčka, voće i čaša dovode do ovog pojma. Evo i zašto. Zemljina revolucija, okretanje zemlje oko sunca. Srednjovekovno oružje Grčka vatra, tu je i Degaova slika čaša apsinta, kao i Njegoševa čaša žuči, ište čašu meda i Tozovčeva pesma Prazna čaša na mom stolu. Takozvana jogurt revolucija u Vojvodini 1988. godine, grčki jogurt, voćni jogurt i jogurt se najčešće prodaje u plastičnim čašama. Sve to objašnjenje za konačno rešenje ove druge asocijacije. Darko Krčmar nastavlja takmičenje u našem superfinalu i to zato što je osvojio 297 poena, dok je Miloš Timotijević sakupio 241 poen. Darko, čestitam. Hvala. Pa, večerašnja partija, mislim da vam je bila onako po ukusu, po meri. Jeste, pogotovo kraj. Jel da? Da. To vam se dopalo. Bili ste dobri večeras, čini mi se, u svakoj partiji. Valjda je ta koncentracija koju ste se držali na početku odradila svoje. Dobro. Sledi zahtevni deo. Sledi zahtevni deo. Samo moram reći sve i da je Miloš prošao, ništa ne bi takmičenje izgubilo na kvalitetu. To je jasno kao dan, zato je ovo super finale. Miloše, nažalost, se pozdravljamo. Dobro. Hoćete sad otkriti deo strategije sa početka ili dalje ne? Pa videla se u igri strategija. Ja, nažalost, moja Ahilova peta asocijacija uz... Je li tako? Apsolutno, uz slova su rešila. Darku želim svu sreću. Hvala na lepim rečima i sa njegove strane. Želim da dogura što dalje. Lepo s vaše strane, a znate da na kraju imamo i poklon za vas. Ovoga puta su to tri knjige. Prvo je Milan Đemilićević, odnosno on je autor dela Dnevnik 1, 1. januar 1869. 27. septembar 1872. I to delo su zajednički objavili RTS i Zavod za udžbenike. Zatim dobijate još jedno delo koje je napisao Milan Vlinec, Poljska privreda u narodnim poslovicama i delo Uspomene balkanskog diplomate autora Čedomilja Mijatovića. Ja se nadam će doći neko novo vreme da ćemo se vidjeti ponovo, vidjet ćemo šta će biti, ovde mora da bude kraj. A ovde je i kraj večerašnje TV slagalice. Naravno, ja vas pozivam da i sutra uveče budete uz vaš najomiljeniji kviz na ovim prostorima, uz vašu TV slagalicu. A nova epizoda biće na prvom programu Radio Televizije Srbije sa početkom u 19 časova. Svako dobro vam želim.